Aneli Ahmić i Marko Injušević Janjuš saznali su da je zadrugarka u drugom stanju kada je pred kamerama uradila dva testa za trudnoću i dobila pozitivan rezultat. Aneli je posjetila i ginekologa koji je utvrdio da je u šestoj nedelji trudnoće i da je sve u redu. Janjuš je u prvom momentu bio u šoku i nije bio oduševljen što će po drugi put postati otac, ali je ubrzo shvatio da su dete pravili iz ljubavi, pa je poručio Aneli da ne brine da će biti uz nju. Košarkaša najviše brine što su se svađali i što su jedno drugome svašta izgovorili. Anelina porodica izjavila da će prihvatiti dete i da će pomoći Aneli, ali da za Janjuša ne žele ni da čuju zbog svega što je izgovorio. Novinari su posjetili Prijepolje i razgovarali sa Janjuševim komšijama. Oni su prokomentarisali odnos Janjuše i Aneli u realitiju. Moram da vam kažem, ja Marka znam od malih nogu, igrali smo zajedno košarku i veoma sam srećan zbog njega i Aneli. Vidi se da se vole, a oni sukobi, pa to je normalno, svi se svađaju, njima jeste teže u zatvorenom prostoru, ali vidi se da je ljubav velika, rekao je Markov drug iz detinjstva. Komšinca je prokomentarisala Anelinu trudnoću i činjenicu da će Janjuš po drugi put postati otac. Presrećna sam, nakon tragedije koja im se dogodila, nema sumnje da će im to dete doneti sreću. Znamo svi da bol zbog gubitka Mihajla neće proći, ali kada dete zakmeči, bit će im lakše i imat će zanimaciju. Iskreno, i Aneli mi deluje kao fina žena. Nije imala sreće u ljubavi, ali sve se promenilo kada je upoznala Janjuša, rekla je komšinica porodice Janjušević.